Žene i mišići. Stvarno sam mnogo puta čuo. Kada kaže, ja ne želim da se nabildujem. Izvinjavam se što sam karikirao naglasak pred kraja autoputa Beograd-Niš, odnosno Niš-Beograd, beogradski akcenat. To je Beograd i ono naselje posle Ikeje, kad se ide iz Niša. Žene stvarno imaju to jedno predubeđenje da neće biti ženstvene koje rade sa tegovima. Realnost je bitno drugačija. Sve ove žene koje su jako zgodne u 35, 40, 45, koje se slikaju po časopisima, one jako intenzivno rade na svojim mišićima. Ne bave se samo trčanjem, jer se telo kod trčanja optimizuje za trčanje, odnosno dolazi do mišićne atrofije koja nam inače sleduje posle 30. godine. I ono što visne, kad se povuku mišići, a zadrže se navike u ishrani, to je u stvari salo. I ne postoji način da budeš zategnut, salo nema onaj kao gitara, pa sad će da zatežemo. Jedini način da se zategneš je da se smanji količina sala, a da se podigne mišićni indeks. Žene, ne bojte se, ne možda se nabildujete, ne možda uđete dva puta u teretanu i postanete strongman. One što gledate, one po časopisima, one bilderke, one su takve samo za slikanje, jedan, dva puta u životu, inače su samo malo zgodnije. Oblikovanje zadnjice, nogu, ne biva od trčanja ili od plesa, mora tegovi i žene nemaju gen da se prebilduju. Veoma, veoma teško, možemo da stavimo opkladu u 1000 evra, da bilo koja od vas koja sad sluša, za godinu dana da doda 4 kg mišićne mase, ne biva. Bez ozbiljne teorijske pripreme, planiranje treninga, iskrene i uzimanje raznih preparata od kojih su neki nedozvoljeni u takmičarskom sportu. Tako da, moj najtopli savjet je 3 treninga snage, tako ćete najbolje oblikovati telo. Treningom snage se ubrzava metabolizam, jer u mirovanju trošite više energije na održavanje osnovnih životnih potreba. To što imate, možda, morat ću da kažem, iluziju da ste mišićave, kao ja sam dovoljno jaka, ja ne želim još da jačam, želim da smršam. Već sledeće pitanje je koliko možda radiš sklekova i ja sam mnogo jaka, priča pada u vodu. Ne biva da žena u 40 godina bude jaka bez razloga. Znači, ili dižeš tegove, prirodno jaka i mišićava, ne. Naravno, od istog pisca su i romani Ja navlačim vodu, imam krupne kosti i sve mi ide u stomak. To su edicije, ispoznate edicije Nije se desilo. Najtopliji savjet za razvoj ženske figure je trening snage. Trening snage 3 puta nedeljno, više zglobne vežbe i ne bojte se, nema šanse da budete ono muskularne i da vas bije glas kao gledaj koliko se nabilo. To se ne dešava i drugo, ako na tamo primetite da ste se mnogo razvili, dve nedelje prekineš da treniraš i to se... Wow. Sa zadnjica, mislim. Zadnjica je kombinacija salo i mišić. Pošto sedemo na toj zadnjici, ona atrofira i ono, prepoznaćemo žene sa duksericom preko zadnjice u helankama koje nisu zadovoljne. By the way, ne postoji žena koja je, bar ja ne znam kao, je super sa zadovoljna svojim dupetom i samo trening. I ajde, kad smo već u kancelariji, čučanj, iskorak i mrtvo dizanje nisu glavne vežbe za oblikovanje zadnjice, već hip thrust, glute bridge. Progooglat ćete, ću da snimim u nekom od sledećih ovih videa. Sad moram da završim, došao nam je Veljko.
Ćao. Ostavite komentar, ostavite pitanje. Žene, radite slobodno sa opterećenjem. Što ste jači, to ste zgodniji. Što ste jače, to ste zgodniji.